Dragi prijatelji, dobar dan i dobrodošli na još jedno u nizu predavanja koje smo pripremili u okviru ovih naših webinara. Ja sam Vlada Arsić, novinar i pisac, autor nekoliko knjiga koje se bave problemima odrastanja mladih, odnosno pošasti koje prete našoj deci i omladini. Tokom svoje karijere bavio sam se problemom narkomanije, seks trafikinga, pedofilije, internet predatora, a dve knjige objavljene u prethodnih nekoliko godina su na direktan ili indirektan način vezane upravo za temu o kojoj ćemo danas govoriti. Prva od njih, knjiga, odnosno roman Izgubljene u magli, reč je o istinitim pričama, a zanimljivo je da su sve tri devojke na različit način postale žrtva. Jednu je u celu priču uveo najbolji školski drug, drugu je izdao momak sa kojim se u tom trenutku zabavljala, dok je treću prodala majka. Majka, zavisnik od heroina, žrtvovala je svoju 17-godišnju kći za redovnu dozu narkotika. Knjiga je obradila temu koja je izazvala veliku pažnju javnosti, a to govori i podatak da je tri godine kasnije, 2015. godine, Radio Beograd roman adaptirao i u vidu radio drame premijernoga emitovao na drugom programu Radio Beograd. Druga knjiga nosi naziv istoimene policijske akcije Armagedon i rađena je u saradnji sa Ministarstvom unutrašnjih poslova, odnosno sa Odeljenjem za borbu protiv visokotehnološkog kriminala. Također je zasnovana na istinitim događajima i bavi se problemima pedofilije, odnosno svim onim tragičnim događajima koje su zadesili našu zemlju u poslednjih nekoliko godina. Pre nego što pređemo na samu temu, podsećam vas da i danas, kao i svih ranijih dana, imate mogućnost da postavljate pitanja na koje ću ja na kraju ovog predavanja pokušati da vam odgovorim. Nadam se da ću uspeti da odgovorim na sva pitanja, ali ako ne budemo imali dovoljno vremena ili ako bude neki pitanja na koje ja ne znam odgovor, potrudit ćemo se da vam odgovor pošaljemo putem maila ili putem našeg sajta. Znači, već sada možete zamoliti vaše nastavnike da vam daju jedinstvenu šifru vaše škole kako biste mogli da se priključite na internet i da na sajtu tijana.rs postavite pitanje ili da pitate sve ono što vas zanima na ovu temu. Današnja tema je pojam trgovine ljudima i uslovi u kojima žrtve žive. Ako ste s nama od početka, ako ste svih ovih dana pratili naša predavanja, sigurno ste primetili da se sa ovom temom naročito bavimo i da smo nekako možda čak i stavili akcenat upravo na ovaj problem. Možda se pitate i zašto. Naime, verovatno pretpostavljate da postoje mnogo veće opasnosti koje vam prete, da postoje neka rasprostranjenija iskušenja, a i sam pojam je u našoj javnosti prilično svež i nedovoljno jasan. I upravo je to jedan od razloga zašto se danas bavimo, da kažem, samo pojmom. Naročito što u javnosti, a to u tome prednjači sredstvo javnog informisanja, vrlo često dolazi do pogrešne interpretacije, pa to vrlo često rade i novinari kada problem trgovine ljudima dovode u vezu sa migrantskom krizom, odnosno sa imigrantima. Ne kažem da i u tim slučajima nema trgovine ljudima, ali potpuno je jedna stvar kada vi dobrovoljno i svesno nekoga angažujete da vas prebaci sa tačke A na tačku B ili kada nekoga platite da vas ilegalno prebaci preko granice. To je naravno krivično delo, zakonski ste odgovorni, ali to nije trgovina ljudima, to je krijumčarenje ljudi. Trgovina ljudima je nešto sasvim drugo. Pojednostavljeno rečeno, to je takav odnos gde vi apsolutno gubite kontrolu nad svojim životom. Znači, nemate mogućnost da se slobodno krećete, nemate mogućnost da birate šta ćete raditi, vi ste jednostavno u zatočeništvu. Postoje vrlo male mogućnosti da se ikada od toga oslobodite, a čak i ako imate malo sreće pa uspete da pobegnete, tada ćete steći takve traume koje ćete nositi u sebi jako, jako dugo, a poneko, verujte mi, i do kraja života. Da bi uopšte objasnili trgovinu ljudima,
pre toga moram da vam kažem koji su sve to razlozi zašto se uopšte bavim ovim problemom, je li tako? Jedan od prvih razloga je taj što je trgovina ljudima u svetu dobila razmere epidemije. To je kriminalna delatnost u ogromnoj ekspanziji svuda, pa čak i kod nas. A jedan od razloga je svakako i u tome što se ostvaruje ogroman profit. Profit od trgovine ljudima je već sada na vrlo visokom trećem mestu odmah iza trgovine narkoticima i trgovine oružjem i činjenica da ćemo u narednom periodu imati sve više i više takvih slučajeva. Drugo, najugroženije zemlje su one koje su u nekoj vrsti tranzicije, zemlje u kojima vlada velika nezaposlenost, zemlje u kojima vlada siromaštvo i zemlje koje se nalaze na koridoru međunarodnih puteva. Već iz ovih preduslova shvatate da je Srbija svakako jedna od ugroženijih zemalja u svetu i zato moramo posvetiti punu pažnju ovom problemu. Treći razlog mogao bi da bude i taj što žrtva trgovine ljudima može da bude bukvalno svako. I dete, i tinejdžer, i odrasli ljudi mogu da budu devojke i žene, mogu da budu i muškarci. Da bi vam to objasnio, moramo najpre da nabrojimo sve te vidove trgovine ljudima. Jedno od najrasprostranjenijih oblika je svakako prinudna prostitucija. I tu odmah dolazimo do onog problema da se u javnosti sam pojam na prvi pogled ne razlikuje od dobrovolja. Znate one predrasude i zablude kada neko zagravi u seks trafikingu, kada kaže narod, ma kaže da nije ona bila takva, ne bi li se to i dogodilo. Pri čemu vrlo često nismo svesni da žrtva prinudne prostitucije može da bude bilo ko, neko naš, naša sestra, naša ćerka. Da bih to objasnio, moram da navedem nekoliko osnovnih razlika između dobrovoljne i prinudne prostitucije. U dobrovoljnoj prostituciji, devojka koja pruža seksualne usluge, to radi svesno, dobrovoljno, svojom voljom. U trgovini ljudima te dobrovoljnosti nema. Znači, devojka je htela, ne htela, prinuđena da se bavi prostitucijom. U dobrovoljnoj prostituciji, devojka sav profit koja ostvari pruženjem tih usluga zadržava za sebe ili njegov najveći deo. U prinudnoj prostituciji devojka ne dobija ništa ili dobija neki mali simbolični deo. U prvom slučaju devojka koja se time bavi može da prekine kad god hoće i može da se kreće gde god ona želi. Opet, u trgovini ljudima te mogućnosti nema. Znači, devojka se bavi do krajnjeg biološkog opstanka, ako mogu tako da kažem, sve dok postoji interesovanja za njeno telo i nema nikakvu mogućnost slobodnog kretanja. U pojedinim zemljama prostitucija je dozvoljena. Kad je reč o trgovini ljudima i prinudnoj prostituciji, ona je zabranjena svuda u svetu. Ne postoji ni jedna zemlja koja toleriše trgovinu ljudima. Na kraju, da napomenem da je devojka koja pruža seksualne usluge dobrovoljno u zemljama gde prostitucija nije dozvoljena, krši zakon, prekršeno je odgovorna, dok devojka koja to radi u okviru trgovine ljudima, ne goni se zakonski, smatra se žrtvom i država i državni organi se trude da je pruže apsolutnu zaštitu i pomoć. Vrlo sličan problem je i prinudno prosjačenje. Da li zaista mislite da sva ova deca koju vidite na ulicama širom Srbije dobrovoljno stoje na ulici, na kiši, na vetru, na mrazu, na vrućini? Nažalost, ne. U najvećem broju slučajeva sva ona su prinuđena to da rade i to su najčešće prinuđene od strane svojih najbližih. Zašto bi neko poturao decu? Pa zato što znaju da je naš stepen empatije mnogo viši kad je reč o deci, da smo mnogo saosećajniji i bolećiviji kada vidimo ispruženu dečiju ruku. Međutim, da li smo svesni da kada pružimo taj dinar, tu paricu u vidu nekakve pomoći, da time praktično zakivamo i sam položaj tog deteta na ulici. Jer sve dok ono donosi pare, njegov otac, rođak, komšija, svejedno, on će ga držati na ulici. Mnogo je bolje ako možemo da mu pružimo
parče hleba, neku pljeskavicu, neku kesu slatkiša, deo odeće ili obuće. Naravno da on neće biti zadovoljan sa tim jer se od njega očekuju da donese kući pare, ali ćemo tako barem doprineti da vremenom ne postoji više razlog zašto bi neko ostavljao dete na ulici. U sličnom obliku sa prinudnim prosjačenjem je još jedan vid trgovine ljudima, a to je prinuda na vršenje krivičnih dela. Možete postaviti pitanje zašto bi neko vršio krivično delo i ko bi mogao da nas natera da radimo neka razbojništva za tuđi račun. Mnoga deca u traganju za svojim identitetom često žele da postanu deo nekakve grupe. Međutim, da bi bili deo grupe, oni najpre moraju da se dokažu. Vrlo često neki test za dokazivanje je to da ode i da obije neku trafiku ili neku menjačnicu i tako dalje. Ono što deca u tom trenutku ne znaju da se uglavnom sve to snima i da se to kasnije koristi kao ucjenjivački potencijal. Znači, ako sad ne uradiš nešto ozbiljnije, nešto veće, mi ćemo prijaviti te policije, imamo dokaze da si to uradio i onda dete ili neki mlad momak više nije u mogućnosti da bira, on je prinuđen da vrši krivična dela i dalje za račun nekog drugog. Drugi razlog zašto se deca poturaju da vrše krivična dela je sama kaznena politika koja je dosta blaža u odnosu na maloletnike nego u odnosu na odrasla lica. Pa iako dođe do toga da se pljačka spreči, da policija nađe, da se počinilac uhapsi, njega će u svakom slučaju očekivati mnoga blaža kazna nego da to uradi neko stariji. I treći, konačni razlog zašto bi to neko radio ili organizovao je upravo u tome ako neko bude prilikom pljačke uhapšen, vi ćete se praviti ludi, rećete da nemate ništa sa njim i otprilike to je to. Mogli bi da krenemo, da pređemo dalje. Jedan od vidova trgovine ljudima je i prinudni rad. Zaista je jako teško zamisliti neke scene na plantažama u Americi ili u rudnicima gde neko radi pod prinudom, besplatno i tako dalje. Nekako nam to ne ide uz 21. vek. Nažalost, upravo se to sada dešava možda čak i u većoj meri nego pre nekoliko vekova. Mi smo pre nekoliko godina imali jedan slučaj kada je grupa naših radnika preko neke agencije otišla na rad u Rusiju. Ljudi su želeli da rade i da zarade, a završili su u nekom radnom logoru u Afganistanu, okruženi bodljikavom žicom. Tamo su nekoliko meseci radili u rudniku za samo jedan tanjir čorbe i najzanimljivije u tome da praktično nisu ni znali gde se nalaze. Znači, bili su bez dokumenta, bez znanja jezika i bez uopšte predstave o tome gde se nalazi. Takvi slučajeva smo imali i nedavno, imali smo u Slovačkoj, imali smo ranije u Sočiju, to je kada vas neka agencija angažuje, pri tome debelo naplati vaše usluge za neki rad u inostranstvu, a onda kada shvatite da ste došli u zemlju i gde vas tretiraju, naravno nemate dokumenta, nemate papira, nemate dozvolu za rad, tamo vas tretiraju kao kriminalci, a sa druge strane ste nekom debelo platili da bi to radili. Imamo naravno i prinudne brakove, čuli ste sigurno za to, neko će to opravdavati ili braniti nekim, nazovi, običajnim pravom među pojedinim narodima i narodnostima. Međutim, kada vi nekog na silu venčavate sa bilo kim, nijedan običaj to ne može da opravda. U svakom slučaju, zakon je jači od bilo kog običaja i to se zaista smatra vidom trgovine ljudima, odnosno krivičnim delom. Na kraju, možda i najstrašniji oblik trgovine ljudima je trgovina organima. Zašto trgovina organima? Pa zato što morate da shvatite da postoje određeni ljudi koji u vama vide samo određenu vrednost. Ako vi za njega nemate vrednost, ako ste živi kao jedinka, možda svakako imate vrednost u smislu da vas neko iskasapi i vaše organe proda. Znamo da na crnom tržištu organa jedan bubreg dosteže cenu i do nekoliko hiljada evra, svaki čovjek ih ima najmanje dva. Tu su naravno jetra, srce, zenice oka, sve se može to lepo tranžirati i prodati. Možda je to nezamislivo, ali ako neko spreman
da ubije čoveka za nekoliko hiljada evra, pa zašto ne bi nekog iskasapio i prodao ga za nekoliko desetina hiljada, ako ne i čitavih 100.000, je tako? Dakle, živimo u jednom zverinjaku gde su sve te opasnosti vrlo prisutne. Moramo biti oprezni, moramo biti da dobro razmislimo o svakom našem koraku kad god treba da se nešto odlučimo ili da pođemo na neki put, da se dobro pre toga raspitamo i da preduzimo sve mere opreza da sad nekako slučajno ne bi postali žrtve. Od organizatora cele ove naše priče, za koju smatram da je zaista jedan veliki novitet i da je vrlo korisna, umoljen sam da objasnim uslove u kojima žrtve trgovine ljudima žive. Ja naravno ne mogu da vam pričam o svim uslovima, ne znam šta se sve dešava, ja mogu samo da vam prenesem iskustva koju sam dobio od jedne devojke koja je junak mog romana Izgubljene u magli, a ono što sam od nje čuo je zaista strašno i na ivici svakog dostojanstva. Najpre da vam kažem, kada devojka stigne na odredište, kada stigne u neku stranu zemlju, kada ju oduzmu dokumente, pasoš i kada im kažu da će se baviti prinudnom, da će se baviti prostitucijom, bilo elitnom, bilo hotelskom, uličnom, svejedno, 100% broj njih kažu da im ne pada na pameti da time ne žele da se bave. I isto tako, vrlo kratko vreme posle toga, gotovo svako od njih vrlo brzo poklekne i ipak počne time da se bavi. Zašto? Zbog samog mehanizma prinude koji trgovci ljudi koriste. Reč je o fizičkom premlaćivanju, o seksualnom zlostavljanju, o ostavljanju danima bez hrane, bez vode. Vrlo često i zbog klasične ucene. Znam za jedan slučaj da kada ostave devojku nekoliko dana u nekom podrumu, naravno bez hrane i bez vode, da već ona posle dva dana počinje da vapi za čašom vode. Ne samo da joj ne daju, već negde u hodniku ispred vrata odvrne slavinu da čuje žubor vode, ali niko ne otvara vrata. Verujte, samo posle nekoliko dana sve one na kraju pokleknu, počnu da se bave tim zbog čega su dovedene i vrlo mali broj njih uspe da ikada izađe iz te priče. Devojka, junakinja mog romana, je jedna od retkih koja je uspela da izađe iz trgovine ljudima, provela je 2 godine u tom lancu i moram da napomenem da tek svaka 10. devojka uspe da se izvuče. Znači, 9 njih nikada ne mogu da se vrate normalnom životu. Način na koji je ova devojka uopšte uletela u priču, u stvari kako je prinuđena da se bavi prinudnom prostitucijom, je prilično neko ko je atipičan za profil potencijalne žrtve. Obično kada razmišljamo o svim devojkama koje su upale u zamku, najpre pomislimo da je reč o previše lakovernim devojkama, možda slobodnim, radoznalijim, manje opreznim, naivnim, neobrazovanim. Ova devojka je suprotno sve od toga. Devojka je akademski obrazovana, neko ko nije naivan, neko ko ne nasede na jeftine priče. Ona je jednostavno u celu priču uletela preko svog momka, koga je doduše upoznala preko Facebooka, i koji je uspeo u jednom trenutku da je nagovori da sama ode u Italiju. Kada se tamo zateka, kada su joj rekli čime će se ona baviti, naravno da je delovala histerično, da je rekla da joj ne pada na pamet, na što je jedan od njih rekao: nema problema, ako nećeš ti dovešćemo neku drugu, i onda je izvadio iz tašne fotografiju njene mlađe sestre, tačno su znali gde živi, kod koga stanuje, s kim se druži, kuda ide na putu od škole do kuće, i nisu ostavili nikakvu sumnju da će zaista dovesti to dete ako im ona u buduće bude pravila ikakav problem. Naravno, kada shvatite da ste uleteli u nevolju i da ne možete lako da se izvučete iz nje i da jedino što možete da uvučete još nekog svog dragu u celu tu priču, pa naravno da ćete na kraju pristati i početi da radite to što radite. Pričala mi je također kako izgleda ta inicijacija, odnosno uvođenje u sam posao.
To je nešto što zaista ne možete da pojmite. To je samo dno ljudskog dostojanstva. Kada oni njih izvedu na neku binu improvizovanu, njih desetak, potpuno obnaženih, izađu pred nekakvu komisiju koju naravno sačinjavaju mahom muškarci i tada se vrši procena za šta su, da li su za elitnu prostituciju, da li su za uličnu, da li su i za šta vredne, sa svim onim komentarima, opaskama koji vas tretiraju bukvalno kao stoku na pijaci, koji vas tretiraju kao izloženo meso. Ono što posebno zabrinjava, što se vrlo često dešava, da upravo među tim ljudima koji vrše procenu, vrlo često se nađu i neki predstavnici zakona, tužioci, advokati, policajci. Otkud oni u cijeloj toj priči? Pa upravo ono sa početka cijele priče, to je kriminalna delatnost gde se ostvaruje ogroman profit, znači ima ogromno novca i može se korumpirati bukvalno svako. Za vreme dok se bave tim poslom, devojke se obično čuvaju u nekim stanovima, u višespratnicama ili u nekim kućama na periferiji. I čak i kada policija posumnja ili dobije dojavu da se neke osobe nalaze na određenoj adresi, da bi uopšte izvršili pretres, da bi uopšte došli u situaciju da te žrtve identifikuju i oslobode, njima je naravno potreban nalog. Nalog se dobija od suda. Potrebno je neko vreme da bi se dobio i zanimljivo je da dok taj nalog stigne, trgovci ljudima su već obavešteni i već su te devojke sklonjene na neko sasvim drugo mesto. Takvih primjera i takvih slučajeva ima mnogo. Postavlja se pitanje zašto ne pobegnu. To je dobro pitanje. Ne beže zato što najčešće ne mogu. Većina devojaka se nalazi na nekim mestima da uopšte ne znaju ni gde se nalaze. Ne znaju uopšte u kojoj su državi, u kojoj su gradu. Vrlo često ne znaju ni jezik. Ne znaju gde je naš konzulat ili naša ambasada. Sve one ustanove kojima bi mogli da se obrate za pomoć. Činjenica je da svaka od tih devojaka tokom noći ima 10-12 klijenata. I naravno postavlja se pitanje da li su među tim klijentima ima i ljudi. Mislim na one koji, uprkos tome što su platili njihovu uslugu, ipak imaju i ono malo duše. Zašto se nekome od njih ne obrate za pomoć? Zašto im ne objasne da one tu nisu dobrovoljno, da su one naterane da to rade? Pa, naravno da će svaka od njih pokušati da se nekome obrati. Ali vrlo često, naročito u početku, ispostavi se da upravo taj kome su se obratili, a to je vrlo često i neko koji je u uniformi, je u krajnjem slučaju na platnom spisku samog trgovca ljudi, obavesti ih da je ptičica propevala, onda se devojka vraća kroz ceo taj proces torture i posle toga zaista više i ne znaju s kim su u krevetu i više zaista nikome i ne smeju da se obrate. Vremenom svaka od njih prilično odumire, zapadnu u problem sa alkoholom, problem sa drogom. Na kraju čak i ne razmišljaju više o slobodi, jednostavno veruju da nemaju gde da se vrate, da više ih niko neće ni prihvatiti, što je u većini slučajeva, nažalost, i tačno. Ponovo se vraćam na one predrasude i zablude koje imamo u našem narodu, koji će uvek reći, mada nije ona bila takva, ne bi joj se to ni dogodilo. Nažalost, svi ovi primjeri pokazuju da zaista može da se dogode svima. Kažem, devojke žrtve prinudne prostitucije se drže zatočene, ali to nije čak ni uslov. Znači, vremenom svaka od njih ima tu neku slobodu, nije pod stalnim nadzorom, upravo zato što više nema gde da pobegne. Drugo, i to fizičko nasilje koje se primenjuje prema njima, ni ono ne traje večno. Vremenom toliko otupe i dovoljno je ponekad da vide kako prolazi neka druga devojka, da čak više nikad i ne pokušavaju da se odupru, da izbjegnu sve to i tako dalje. Jedno od čestih pitanja je koliko je sve to rasprostranjeno, koliko devojka tokom godine zapadne u problem da se nađe u lancu trgovine ljudima. Ja ne znam tačne podatke, mislim da je prošle godine prijavljeno 57 slučajeva trgovine ljudima, ali verujte mi da je to najmanje i bitno. Ako se to dogodi vama ili nekom vašem bliskom prijatelju, vašoj ćerci, vašoj sestri, vašoj drugarici, onda je potpuno svejedno da li je ta pojava česta ili retka. Vi definitivno dobijate problem koji
vam je najveći na svetu. I onda vam je, kažem, potpuno sve jedno. Otprilike, tako bi izgledalo neko moje početno izlaganje. Verujem da imate zaista dosta pitanja i trudit ću se da odgovorim na što je moguće veći broj. Pa eto tako, zamolite sada vaše nastavnike, uključite vaše mobilne telefone i da krenemo sa pitanjima. Evo, čekamo da se pojavi neko od... Evo jedno prvo pitanje, da li sve žrtve završavaju u inostranstvu? Većina žrtava zaista završavaju u inostranstvu. Međutim, to nije uslov da bi se obavljala trgovina ljudima. Mnoge devojke završavaju u nekim našim gradovima, pomenut ću Novi Pazar, zato što se tamo zaista imali smo dosta slučajeva. Ali šta je tu zanimljivo? Devojka kad se pojavi u jednom mestu, ona je na tom tržištu klijenata, među korisnicima prostitucije, da tako kažem, novo, sveže meso. I ona tu boravi određeno vreme dok se ne izređuju svi ti koji su zainteresovani, ona vremenom prestaje da budi njihovo interesovanje. Onda trgovac ljudima tu istu devojku proda drugom trgovcu ljudima po istoj, ponekad čak i po većoj ceni. Ona se preseli iz jednog grada u drugi i tamo ponovo se pojavljuje kao sveža roba. Kako je devojka o kojoj ste govorili uspela da se oslobodi? Hvala vam i na ovom pitanju. Reč je o... Uglavnom, većina žrtava trgovine ljudima se oslobođena na spletom srećnih okolnosti. U konkretnom slučaju ova devojka je oslobođena tako što je u jednom hotelu gde je dovedena i gde je ordinirala, bila je slučajna racija policije, tu je pronađena bez dokumenata i kao lice bez identiteta, deportovana je i vraćena u Srbiju. Sljedeće pitanje glasi, da li vas u celu priču može uvući neko koga poznajete, neko vaš? Ne samo da vas može uvući, već se, nažalost, vrlo često to i dešava. Evo, konkretno govorili smo danas o problemu prinudnog prosjačenja. Vrlo često je organizator trgovine ljudima neko koga vi poznajete, neko iz vaše komšiluka, čak i neko iz vaše porodice. Pitanje glasi, kada vidimo decu koja prose na ulici, kome da se obratimo i prijavimo je, da li je u pitanju trgovine ljudima. Svaka sumnja da je reč o trgovini ljudima treba prijaviti Centru za socijalni rad, treba prijaviti nekom starijem, možda nekom u školi, obratiti pažnju čak i svakom policajcu. Uvek se gleda to da se svaka dojava proveri i većina njih, ono što jeste problem, čak i ta deca kada se sklone sa ulice, kada jedno vreme provedu u nadležnoj ustanovi, kada se vrate, ono se ponovo budu prinuđeni da se vrate na ulici, taj krug se stalno zatvara. Da li smatrate da nadležni organi dovoljno rade na suzbijanju prosjačenja? Nadležni organi da, rade, ali nikada nije dovoljno samim tim što prosjačenje i dalje postoji na našim ulicama, ispred naših hramova i tako dalje. Koliko društvo vodi računa o žrtvama trgovine ljudima? Relativno malo. Mi imamo takozvane sigurne kuće gde se sklanjaju žrtve trgovine ljudima, ali moram da napomenem da je ovaj problem dosta nepoznat u našoj javnosti, da mnogo toga o tome ne znamo i da će u dogodno vreme biti potrebno mnogo više truda da se te žrtve adekvatno zaštite. Da li je i prekovremeni neplaćeni rad kod privatnika prinudni rad? Ovo je jedno jako zanimljivo pitanje. Naravno da vas ne može niko natirati da radite prekovremeno i da radite neplaćeno. Ali onda se javlja problem što ako ne prihvatite na uslove koje vam daje poslodavac, jednostavno ostajete bez posla. Ponavljam, svaka država u kojoj je malo radnih mesta, gde su uslovi za zapošljavanje jako teški, povlače mogućnosti ucjenjivanja konkretno od strane poslodavaca. Tako da je to, da kažem, na nekoj ivici, da li reč nije klasične trgovine ljudima, ali vi ste opet na određen način prinuđeni da prihvatite određene uslove koje u nekim normalnim uslovima koje u normalnim uslovima ne biste prihvatili.
Koje su zakonske kazne za trgovinu ljudima u Srbiji? Moram da napomenem da je tokom posljednjih nekoliko godina da je kaznena politika znatno pooštrena, da je odnos prema trgovcima ljudima danas mnogo strožiji nego nekad. Ja moram da podsjetim da je ranije da su kazne bile simbolične, pri čemu je i kada dođe do suđenja, postupak je bio takav da se sama žrtva ponovo osjeti žrtvom. Znači, dolazi na suđenje pred gomilom svedoka, mora da govori sve one detalje koje bi najradije želao da zaboravi. Za to vreme njihovi gospodari, trgovci ljudima su im slali preteće poglede, devojke su ponovo proživljavale tu traumu, mnoge su čak i odustajale od svedočenja. Danas je to promenjeno, danas se svedočenje vrši putem video obima, nemaju fizičkog dodira sa onima koji su vršili prisilu nad njima i same kazne su neuporedivo veće. Kolike su biti zavisi od samih posljedica koje su izazvane, znači ako tu ima elementa krivičnog dela koje su završili sa ubistvom žrtve i tako dalje, kazne su najmanje od 8 godina pa naviše. Šta kriminalci rade sa telom žrtve nakon uzimanja organa? U konkretnom slučaju, spremajući građu za ovu knjigu, opisao sam jedan taj događaj da je telo devojke pronađeno u kanalu. Šta se radi? Ili se bacio negde u šumu, u kontejner, ili se uklanjaju tragovi, odnosno dokazi postojanja tog tela. Jednostavno, ta devojka nestaje, znači nema je nigde. Samim tim što kada je došla u određenu zemlju, kada su uzeti dokumenti, njeno prisustvo u toj zemlji nigde se ne beleži. Znači, vi ako je tražite, vi morate biti svesni da tražite igru u plastu sena. Ona može biti u Italiji, može biti u Belgiji, može biti u Skandinaviji, na Novom Zelandu, svejedno, može biti da je uveliko mrtva, a da vi nemate nikakvu informaciju od toga. Znate li za neki slučaj da je neko sa visokog položaja u našoj zemlji odgovarao krivično zbog učestvovanja u ovim radnjama za prostituciju? Ja, nažalost, ne radim u policiji, ne radim u pravosudnim organima. Lično ne znam, ali ne bi me iznenadilo da je neko zaista i odgovarao za ovo učinjeno delo. Kako se izvući iz toga? Najvažniji korak je, naravno, kao i uvek, prevencija. Znači, pre nego što se odlučite za neki put, pre nego što prihvatite oglas za posao, vi morate uraditi neke radnje pre toga, što obično niko ne radi, pa se kasnije mnogo kaju zbog toga. Najprej morate da pokušate da proverite koja je to agencija, ko su ti ljudi koji stoje oko toga. Morate da pokušate da pronađete nekoga ko je eventualno radio tokom prošle godine. Morate pokušati da proverite neko njihovo poslovanje. Ozbiljne kompanije koje zaista daju prave oglase neće obično imati ništa protiv toga. Onaj ko se bavi trgovinom ljudima, naravno, neće vam dati nikakav podatak. Znači, morate uložiti mnogo opreza u celu tu priču, a kada se već odlučite da krenete, bilo bi dobro da uradite nekoliko stvari. Pre svega da o svemu obavestite svoje roditelje, da kod kuće ostavite kopiju pasoša, da imate dovoljno para kod sebe da obezbedite neki mobilni telefon sa prepaid karticom. Vrlo često će se dogoditi da sam trgovac ljudima, da se ne bi podizala velika bura i panika oko vaših slučaja, ne samo da vam dozvoli, nego i naredi da se javite svojima, naravno prisustvuje tom razgovoru, da ćete vi reći da je sve u redu, da radite, da nema potrebe za brigu i tako dalje. U tim slučajima možda bi bilo dobro dogovoriti se sa svojim roditeljima neku lozinku ili neku šifru, neka rečenica na osnovu koje će oni zaključiti da neki problem postoji, da ste vi u ozbiljnom problemu. To su naravno svi koraci prevencije, a kada već jedan put uđete u problem, kada se već jednom nađete u zamci trgovine ljudima, svaki izlazak je jako, jako težak. Pitanje glasi da li muškarci mogu da budu žrtve. Pretpostavljam da se pitanje odnosi na prinudnu prostituciju. Verujem da da, ali su muškarci mnogo češće žrtve prinudnog rada, dužničkog ropstva. Mislim da tokom predavanja nisam spomenuo pojam dužničkog ropstva, koji je također vrlo prisutan. Znači, žrtva ne mora biti samo fizički maltretirana da bi radila to što ne bi želela da radi. Ponekad se dešava da vas neko odvede u inostranstvo sa obećanjem da će vam tamo naći posao, stan, vi to prihvatite, odete tamo,
a onda shvatite da to nije to, ali već iz te priče ne možete da izađete zato što vas trgovac obaveštava da je u vaš dolazak i u vaš boravak tamo uložio neka ogromna sredstva koje vi morate da vratite. Ako ne možete drugačije, onda je to svakako jedan od načina je prostitucija. Vi počinjete time da se bavite da biste odužili taj dug, međutim iz dana u dan troškovi rastu, javljaju se uvek neki novi troškovi, svaki dan raste kamata i vi jednog trenutka shvatite da vi taj iznos, izmišljeni izvoz, izmišljeni dug nikada nećete vratiti. Zašto policija ne radi više na ovakvim slučajima? Policija definitivno radi i reaguje na svaku prijavu, ali odgovornost svih nas nije samo da to očekujemo od policije. Znači, moramo se jako puno više zainteresovati, pre svega naravno moramo imati svest o tome i reagovati sami kada vidimo takve slučajeve na ulici. Evo, ja mogu da vam navedem samo jedan primjer. Na Iberskoj magistrali, otprilike u nadomak mesta Ćelije kod Lazarevca, često možete vidjeti devojke koje nude seksualne usluge. Prođe na hiljade i hiljade automobila, ali je veliko pitanje ko se zaustavi sa namerom da se možda raspita zašto te devojke stoje tu, da li to rade dobrovoljno ili su naterane od nekog drugog. Pitanje kako se osloboditi, mislim da smo ga spomenuli do sada, znači morate se koprcati i rukama i nogama, morate svoju priču nekom ispričati, morate nekog zamoliti. Nadam se da ćete biti u situaciji da ćete naići na pravog čoveka koji će vest o vašoj sudbini preneti do nekog nadležnog organa. Od kog uzrasta se najčešće kreće trgovina ljudi? Pa ja ne znam tačno o kojim godinama je reč, ali ako je reč konkretno o prinudnom prosjačenju, mogu slobodno da kažem da žrtva trgovine ljudima može biti i ona beba od nekoliko meseci koja na hladnoći spava u naručju majke koja prosi. Znači, i ona je žrtva trgovine ljudima, znači praktično donji uzrast ne postoji. Koliko godina je imala devojka koja se izvukla? Imala je 21 godinu kada je upala u celu tu priču, izašla je 2 godine kasnije, dakle 23 godine. Želim, međutim, da napomenem da kada izađete iz te priče, relativno kratko vreme je potrebno da bi zarasle te neke fizičke ozlede, neke ožiljci, neke modrice i tako dalje. Ali psihičke traume su takve da vas vrlo često prate do kraja života. Najveći broj tih devojaka nikada se više ne vrate normalnom životu. Samim tim što se prema muškarcima odnose kao prema zverima, što je potpuno razumljivo, znači gubi se svaka mogućnost da sutra zasnuje brak, da stvori svoju porodicu, da ima svoju decu, sve ono o čemu je sanjala pre nego što je prošla kroz to stravično iskustvo. Da li stariji ljudi prose za sebe ili za druge, ja zaista teško mogu da dam neku generalnu ocenu koji su motivi, ali ako su stariji ljudi, najverovatnije prose za sebe. Koliko su zaštićene devojke koje se izbave iz prostitucije? Mi imamo neke zakonske regulative i procedure da devojke, žrtve trgovine ljudima, prođu kroz jedan period gde pre svega moraju psihički da se oporave od svega što su doživele. Mnogi devojke imaju paničan strah od trgovaca ljudi, oni su stalno pod nekim oprezom da će ih negde pronaći, da će ih ponovo vratiti u celu tu priču. Znači, za sve to potrebno je neko vreme. Treba ih u krajnjem slučaju osposobiti da počnu da se bave nečim u životu, da se jednostavno osamostale za samostalni život, ali ceo taj proces je, ponavljam, jako, jako naporan i dug. Pitanje glasi da li ćete još pisati knjige na temu trgovine ljudima. Iskreno da vam kažem, i ovo što sam do sada pisao sam s teškom mukom, jer svaki taj razgovor sa žrtvom ili razgovor sa roditeljima žrtve kod mene izaziva jednu veliku nelagodu. Nažalost, radim to zato što to neko mora da radi i vrlo često pomislim da su to neke stvari sa kojima naša javnost jednostavno mora da se upozna. Plašim se da će slučajeva u doglednoj budućnosti biti još, plašim se da će načini na koji neko upadne u zamku trgovine ljudima biti raznovrsni i da će to možda vremenom zahtevati i neko novo književno i literalno štivo. Moram da napomenem da su sve moje knjige nisu dokumentarne, znači o njima nema podataka, nema brojki, nema cifri, svako je napisano kao da gledate film i njihova jedina vrednost je u tome što su zaista zasnovane
na istinitim slučajevima. I da neko ne bi pomislio da ovu priliku koristimo za samopromociju, za reklamiranje knjige, tih knjiga nažalost više nema u prodaji, ali one koje je zainteresovan da ih pročita, sigurno će ih naći bilo u školskoj biblioteci, bilo u opštinskoj biblioteci. Pitanje glasi da li su postojali slučajevi da neko od školskih drugara uvuče dete u trgovinu ljudima. Pitanje mi nije baš najjasnije, ali ako mislite da li, da, ako mislite da neko od školskih drugova da neku svoju drugaricu uvede u tu priču u smislu da je priča da će se baviti, ne znam, estradom, show biznisom ili nekim drugim, da kažem, bezazrenijim poslom. Da, nažalost, bilo je takvi slučajeva da one u koga imate najviše poverenja da vas prvi proda i upravo o tome je i pisano u mojoj knjizi. Nažalost, vremena više nemamo, na ostala pitanja ćemo pismo odgovoriti i nadam se da sve ovo što sam vam danas pričao da vam nikada u životu neće trebati, odnosno da nikada se nećete suočiti sa ovakvim ili sličnim problemima. Došli smo naravno i do kviza, morat ću da vam pročitam pravila, kao i svih do sadašnjih dana, jel? Znači, sada bih vas zamolio da uključite svoje mobilne telefone kako bi rešili kviz koji će se sastojati iz pitanja i ponuđenih odgovora na temu o kojoj smo naravno danas razgovarali. Kvizu pristupate preko linka quiz.tiana.rs i istovremeno molim nastavnike da đacima daju jedinstvenu šifru svoje škole koju treba da unesu kada budu odgovarali na pitanja iz kviza. Rešavanjem kviza, to verovatno već znate, učestvujete u nagradnoj igri, a pobedničkoj školi Telenor fondacija dodeljuje jednu vrednu nagradu u obliku internet kutka. Verujem da je nagrada dovoljno vredna da zavređuje i da se vi malo pomučite. Želim vam prijatan dan i svako dobro.